To se... Ma znam, ma znam da je bila 7 dana kod njeg, znam ba sve. Ajde, pričaj, ovdje ja, čao. Dječe, stani! Odu. Ej, sačekaj ba, pa ne smiješ izaći. Čuj, ona pije. Nije valjda da pije. Jel pije ona? Kad? Kažu, kupovo si joj vino. Salame, Kad da je vide. to bilo? Prije 2 mjeseca, 3. Pa tad, ja. Ko je pije vino? Ne, ono skupo. Nije ono Oj, pa ne me sedam, čudo. osam Ne maraka. me Nije čudo ono da sedam, pije. osam maraka. Ba ne me čudo da si rekao piješ Drepčevu krv. Od 4 marke. Salamu Šanović. Ej! Slušaj, a što puštaš ono pašće u kuću? Kikija. Jo, da mi je samo znati, da mi je samo znati ko ti to pita tamo. Da mi je samo znati. Šta će znat? Da mi je samo znati ko to piše s tobom tamo. Pa ne piše niko, ko će pisat? Ej, Kako je sad ono ti? te informacije ne mre sve dobiti. E, čujem te. Ben si, Možda za, pozdrav. mjesec i pol nešto će se desiti. Gde ćeš valjda? Jel? Ovo je majko Bosanac, ja sam mu rekao, a on je se u nju zaljubio i ne možeš mu ništa. Da mi je znati ko to s tobom samo tamo piše. Elvis je iz Kalesije. Iz Memića. Ja. Ili se same Đaša. Ko ja? A? Ili si iz Jajića? Nije kad jajče, nego memići. Jesi ti starog sela gore? Ja sam ovdje kaj glavnog puta. Ma ja šta si, Jessica od glavnog puta? Pa gdje je pekara? E ja šta si? Jesam ozbiljno. Ma šta ti je bilo s onej mački? Nema ništa od toga. Što? Ma. Šta vam je bilo? Ne znam. Ne znam, ni ja. Ne planiram više ni ići. Nemoj zezat. Ozbiljno kao. Pa što? Sad ću ja više tamo da hodam. Nema od toga ništa. Pa kako si išao do sad? Nas ba, ma je bilo ba, isto ti je, svakdje ti je isto. Šta je svakdje isto? Ma svakdje ti je isto ba, Ivo. Ma ne može biti svakdje isto, ba šta pričaš? Ma je ba, eni se, sad, zadnji put kad sam bio, sad zadnji put kad sam bio, bio 3 mjeseca, nisam smio nigdje da hodam, ja kamoli te glasno. Jel ti mene zajebavaš? Ne, da je bojem. Ja te pitam, kod one curi, jesi išao kad bio zadnji put? Ti meni pričaš o Njemačkoj. Kod Gare? Ja. Koli je to ti napisao? Da mi je samo znati, a ti ne moraš nikako to znati. Samo znam, neko ti je otkazu. Pa ko mi je otkazu? Ej. More ne čat.
Šta? Neko ti je rekao. I jesam bio. I jesam. I jesam bio. Pa znam jesam da si bio. Pa znam da si bio. Neko ti je rekao. Nije mi niko rekao. Allaha ti nije rekao. Allaha mi nije. Pa ja te vidim na očima. A još priznat mi nešto. Sve završi, šta? A znaš da sve znam. Ali ja samo onako te pitam, bez ne znam ni ja što te pitam, a ja znam. Sve ti neko iskazuje, jes? Aj. Ne iskazuje životan. Koliko te klepla po ušima? Ja te nije bilo posla. Pa hajde reći. Pa neću ja reći, reći ti, šta me briga. Ja u to ne ulazim. Jes, ovaj me malo kolega, malo me zezal s kao djerca. Jes, jes, Enis me malo zezal, zaprka je se malo, ali dobar je on kolega, dobar je on jaran. Pusti šta on priča, ti znaš mene, ja znam tebe. Enise. Rec. Otko ti znaš kim sam bio? Elvise. Nema na ovom dunjalku nešto da ja ne znam. Selam gaba baz. Znači sve znam. Sve one kom dobio se informacije. Ne živiš ti u memićima. Ne živiš ti u memićima. Pa ja sam svaki dan tamo. Da je Brundo u Bosni, pa hajde. Koliko? Dalje, šta? Gdje? Selam Indira, ha? Nebitno je koliko ti, bilo šta, ali nebitno je. Pa znam. Znaš ti Alju iz Memića? Jel? Koliko? Ha? Koliko? 1000 eura. Pa ti nisi normalan. Pa, šta ću? Jedno se živi. Elvise, jesi ti čita? Komplet. Ma šalim se, bolam, šalim. Šalim se, bolam, bolam. Samo da vidim, hoće se iskazati ovo, ono, hoće sljetanje informacije, da o tebe saznam. Nije toliko bilo, manje je. Slušaj me vam. Slušao. U petak, kad dođeš. Ja. Neke stvari moramo popričat. Od prilike znam. Ali, ej, ej. U četroka. Znam ko ti to govori, znam ko ti to govori da sam razgovaraš oko toga. Šta? Znam ko ti sve govori za mene i znam uveć čega ćemo razgovarati. Slušaj me vam sad. Hoću li ja više ikad onu sliku da vidim? Aaaa!
Hoće li si ikad ono ponoviti? Ne zna se. Oj, jesi. Ne znam, ja mirne se tamo. Ajo, prenosi. Ali ne znam, ajo, ja mislim, mene ne poznaje mirne se. Nemoj ti, vlast, to ne možeš saznat nikad ko men govori. Ali ne govorim niko. Ja te vidim u očima. E, slušaj vam, aj. Ona će ti doći glavi, ona će ti doći glavi. Enize, meni je već došlo dosta do glave. Hoću malo da se promijeni. Nemoj pričat, jesi riješio? Mislim, ovdje se promijenim. Ne, sani, drugačije, znači život drugačije živi. A ja mislim, reko ćeš da promijeniš, pustiš bradu, obriješ brkove i pustiš kosu. Selam, dženani. Nije to. Jeste, bosanac. Jes, jes. Pa ovo svi znaju. Hoću samo nešto drugo. Reću ti možda u petak. Šta? Ej, Enis. Kod koga si? Gdje malo tu kameru ću okrenuti? Da to nije sličan kod Hasića. Ne znam. Jel ti poznata sečija? Ja, ja. Ti si ko nekog došao? Ne bi ova išto kod dare Mirko. A što ne bi išao? Nije Mirko kod Gare. Neće ovaj Gare nikakve. Pa nemoj sad odim Gare. Vidimo se. Neka te kod Gare. Neka te kod Gare. Gdje god da si, ja odam. Ajde, vidimo se. A gdje ćeš, gdje ćeš? Stan, gdje ćeš? Prvom redu. Ništa, ovdje, ovdje imam svojih poslovnih. A stan, ovdje da nam ubacim ja jednu Garu ovdje. Hajde, hajde. Volio bi. Otkud ti tolike informacije da dobije sve one?